I pozdrav svima ljudi, Johnny ovde i ljudi, dobrodošli u Nightcrate. Kao što vidite, danas igramo Clash Royale i radimo challenge na koji nas je izazvao Miki. Miki, sekundi do kraja ostalo i mi smo uzeli dobre, znači dobre uzeli smo napokon tu 5 sekundi, znači nas je odvojalo od toga i uspeli smo, znači na mene je red da izazovem 3 youtubera, a to su Vlada, znači sa kanala Clash of Srbija, Vlado, izazivam te. I pozdrav youtuberi, dobrodošli u novu epizodu Clash of Srbija, sa vama je Vlada Rajnić i danas ljudi igramo Clash fucking Royale. Okej, ljudi, o čemu se radi u ovoj epizodi, vidjeli ste sami u naslovu klipa, zašto bi vam ja pričao, nego možemo onda da se bacimo na to sranje. Znači, izazvao nas je iJohnny na jedan challenge, a to je da sve napadnemo, da napadnemo samo isključivo ženskim kartama. Okej, znači pravimo ženski dek. Ako nemam dovoljno, stavljam spellove. Okej, znači ovdje već imamo Witch, tu automatski stavljamo Archerku. Ovdje imamo Valkiricu, stavljamo Valkiricu. O, ujebno to stavljamo. Ko nam je još da... Aha, musketaricu. Okej, kog još možemo da stavimo? Tu je nam je mini peka, sad vidim... imamo ove musketaričiće. Imamo velikog peku. Ili da stavim mini peku, možda je bolje mini peku, još se više isplati. Pa da. Ja mislim da je bolje. Možda i nije, a. Ili jesno. Sve jedno, sad više nemamo, tako da možemo, mislim da će nam biti potreban eliksir kolektor, pošto je skup dek. I... Ajde zap, može. Kako li će proći ovaj dek? Ne znam. Okej, ovdje veliki pozdrav za klan. Poj, snimam. Eto, da vidimo da li će se jave. Okej, evo javili su se Jovan, kaže pozdrav tu za JT. Ice Wizard. Okej, samo oni su se javili, šta ja da ne pravim. Okej, ajmo da otvaramo free chest. Zizizizi, jedan, kaže i dva, i tri, i ništa nismo dobili. O, je, kakve rime tebra, aha. Okej, ništa, idemo, golden chest, jedan, i dva, i tri, i četiri, i pet, i ništa nismo dobili opet. Oh my god, kakve rime bacam ja, šta ću sada da radim, jedan pržena jaja. Okej, kaže, ajde Clash of Srbija, ja, oh my god, ja sam fucking Clash of Srbija i jedem jebena pržena jaja. Dobro. Idemo ljudi, znači krenuli smo, nema zajebancija, nema ništa, već krećem odmah, wow, kaže wow, ja ću reći wow opet i nasmijem se opet, je to. Sad? Kako se ljutiš? Nemoj se ljutiš, budi pozitivan čoveče. Okej, let's drop the elixir collector. O, bacio musketara. Oh my god, Witch je ovdje najbolja. Moja bolja, protiv ovdje. Okej, Valkyria ovdje, malo da zakoči ovdje napad. Čisto ono. Tako je, bravo. I idemo automatski mini peku. Ajde samo da ti neko ne kantruje. To je to, mačkice, bravo. Lepo i uspešno odrađeno ovdje. Znači to mi se sviđa. Tako lepo odrađeno. Opa, bato, ovaj lik me je pustio ili ne znam šta je ovo. Ali ovdje se čini ko da je... Ko da igram protiv nekog debila. Ja ljudi čisto da proverim da li snimam, znate, inače ovako ja sve sam okej. Oh my god, oh my god, oh my god. To je to bravo. Nije bravo, nije bravo. Ubi ga. To je to, bravo, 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 dobro. Wow, wow. On samo wow viče, ne znam što. Jao. Gdje sad ste našli jebe? Okej, sad samo da se držimo ovako i sve će ekstra da bude.
Nemojte ljudi samo da hejtujete, jer neki misle da je Pekka muško, ali Pekka je žensko, sad ne znam da li je mini Pekka muško, ali verovatno je isto žensko, mislim, samo je dodato mini, zato što je mala. Logično. Ja koliko znam, od kad igram Clash, Pekka je uvijek bila žensko. Sad, da li se ova nova generacija nešto izmenila, ali šta me boli kurac jer mi smo pobedili. Ko iz picic? Pičice, pičiće, pi. Brate, zabagovao sam. Ma komu jebe, mate? Ništa, ljudi, mi smo ovo odrali koji iz pičke i mi idemo u sljedeći battle. Mislim da će ovo biti veoma opuštena varijanta, kao što je i malo prebila. Znači, čisto ono da mu kažem well played, čisto da ga utešim, well played, bože, good luck, čisto da ga utešim, razumete, on kaže thanks i on mi ovdje šalje ove lajkić, evo tebi ja lajkić, i tako, čisto ono. Okej, dobar counter protiv njega, možda bude ovo, ajde, i super, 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 super. Dobro je iskanterovano sve ovdje. Jo, jebem ti Hoga da ti jebem. Ajde Hog, manji da se kurčeš pretuviš. Ajde, beži tako. Okej, prvi touch na kulu, evo sad je upravo. Okej, minion horde, goodbye, well played. Okej. Za sad, sve je krelo kako treba. Nadam se da će tako i da ostane. Okej, idemo. Oh my god, ima legendary card! O ne, Pekka je gotovo ovdje. Znao sam. Nemoj da me sprdaš, brati. Opet sam, sad sam zakasnio, super, brati. Pa ja sam ga najebao. Ja sam ga najebao, brati. Oh my god. Oh my god. Ne. Udari ga Pekka. To je to, bravo. Dobro je. Dobro je. Ima Elite Barbarian. Nema veze, dobro. To će dobro da... No, šesti level, okej. Nije toliko jako. Dobro. Ajde, tu bi ovdje bila. Nama je sad cilj da srušimo jednu kulu, znači to nam je ono... Mislim da mi možemo to. To? Ta, dok sam ta. Jao ne, sad ima ono. Bomba eksplodira i to je to kraj. E, ljudi. Oni me isto skinu dovoljno dobro. Dovoljno u stvari samo. E, ajde mi 3 musketars da bacimo pa da vidimo šta će bude. Sad će da baci skeletone, mogu da se klanu. Neće ništa da baci, to je to, ide kula. Jao, lefto je meč. Kako voli kad neko lefta meč. Znači, to ljudi najviše voli. Bukvalno, znači, kad neko lefta meč. To je moja najomiljenije, moj najomiljeniji deo. Ali šta da se radi, jevi ga, mi smo ovdje pobedili ponovo. Znači ljudi, ovaj challenge je veoma, veoma uspešno prošao. Znači, neverovatno. Ovo mi se ljudi sviđa. Znači, ovo mi se sviđa. Okej, neko ovdje ima da se donira. Znači, evo ti donate malke. Okej, ja mislim da su sasvim dovoljne dve runde. Treće je već malo previše, smorit će vas video. Mislim, brate, ko još igrat po tri runde? To samo Alien, Johnny, evo. Šalim se. Za sad to od mene. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ne znam, pišite šta želite da snimam, da li Clash of Clans, da li Clash of Clans, nešto drugo ili neki. Šalim se, znači to je to i mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.